Naš prvi gost danas je predsjednik Novog DSS-a i nosilac liste koalicije NADA, Miloš Jovanović. Dobro veče i hvala najljepše što ste došli. Dobro veče, hvala na pozivu i srećan slava da iskoristim priliku ljudima koji slave Svetog Nikolu koja je... Ogroman broj ih slavi. Sreća, zdravlja. Da. Na ovaj dan da vas pitam, dakle, kako gledate na sve ovo što će se po svemu sudeći, ne mislim na incidente, već mislim na proteste, da budem jasna, i večeras dešavati ispred Republičke izborne komisije. Dakle, videli ste i verujem da ste u kontaktu sa svojim kolegama, videli ste dakle tu odluku dela opozicije da ne prizna izbore u rezultatu, ne rezultate, nego uopšte izbore u Beogradu. Kakav je vaš stav? Pa, ajde da me opet ne bi neko napadao ili neko ne bi pogrešno razumeo, ajde da blago to formulišem. Mislim da možda nije dovoljno promišljena ta akcija. Ja mislim da se ne treba nikad zaletati. Mi imamo već istoriju, da ne kažem iskustvo, možda iskustvo bolja reč i primjerenje reč protesta koji su nekako potrošeni. I onaj protest krvave košulje, sećate se Borka Stefanovića i ovaj poslednji, nakon onih tragičnih događaja u Ribnikaru, Vladislavu Ribnikaru i u Mladenovcu. I nije to, čini mi se, najbolje vođeno, hajde tako da kažem. I ne mislim da je razočarenje ili bes ili ljutnja koja je potpuno opravdana i razumljiva da je dobar savjetnik kada se donose odluke, naročito ako se one donose naprečat. Dakle, mislim da tu treba temeljitije pristupiti. Pritom, ja zaista ne verujem da RIK će uraditi bilo što. Ne da ne verujem, nego sam skoro uveren, znam sigurno da neće ništa se tu pomeriti. I da je situacija takva, ja sam čak i Dušana Spasojevića, koji je analitičar sa FPN, ali potpuno opozicijalno orijentisan, imao je na vašoj sestarskoj televiziji, bila je vest, ja nisam gledao uživo, ako uopšte bio gost, ali ima vest na sajtu. On je prvi rekao da ove malverzacije, rifetlucija, mi smo sve znali, nije se ništa novo dogodilo što nismo znali ranije, da nisu odlučujuće promenile ishod izbora. Zapravo mi nekako bežimo od glavne činjenice koja je zapravo dobra za nas, ali nije do kraja dobra. To je da je vlast izgubila većinu u Beogradu. I tu smo nekako permutovali, brzo smo krenuli na ovu priču o poništavanju linije izbora. Vlast je izgubila izbore u Beogradu. To je činjenica. Vlast koja je imala većinu od 56 odbornika. Mnogo ste vi meni sada tu liniju otvorili. Hajde da krenemo od početka. Sada nema većinu. Pazite, to je suštinska stvar i to je dobra stvar. U sve te marifetlike koji su nama bili poznati i prebivali, što o tome smo pričali u emisijama, dakle nije to bilo ništa novo. I gospodin Ponoš je rekao da smo mi očekivali svi, pretpostavljam, da ćemo većem izlaznošću to prebroditi. Poništiti na neki način te neprebivalosti. Pa se to nije desilo. Sad samo, kaže, meni je žao, ja mislim da to zahteva jedan sastanak celokupne opozicije, to je neki način inicirano, ja to nikad ne radim javno, čak nisam ni ja glavni inicijator, ali mislim da će doći do tog sastanka u narednim danima, da vidimo koji je najbolji način dalje borbe. Dakle, u tom smislu ja ne mogu da kažem da sam rezervisan prema protestima, ali jesam rezervisan prema njihovom, prema mogućnosti da uspeju na ovaj način. Dobro, to je o protestima, ali hajde da vam sada postavim drugo pitanje. Kao čelniku Novog DSS-a, priznajete li vi ove izbore u Beogradu s obzirom na sve nepravilnosti koje smo mogli da vidimo, s obzirom, evo, mi smo pokazali taj audio zapis kolega sa Deutsche Welle-a, gospodina, samo ću sada otvoriti vest da ne promašim ime, gospodina Stefana Šenaha, koji kaže, ako mene pitate kao političara, opoziciji su ukradeni izbori. I da su izbori bili ne fair, dakle nisu bili fair, mi to znamo. E sad pitajte me nešto što je, mi smo svi učestvovali na tim izborima. Ja sam na početku kampanje rekao, ovo su vratno najgori uslovi da se postavlja pitanje bojkota, sad bi ga trebalo postaviti, a sad više nije moguće nakon ono odluke iz 20. godine dela opozicije da bojkotuje tada kada je bilo mnogo manje razloga. Hoću vam kažem, nije to sa pitanje formalnog priznanja. Svi smo učestvovali, svi smo znali da su ne fair, možemo sad i ovim putem, nije problem, ja mislim samo da je taj put bez izgleda na neki veliki uspeh, da ne kažem da je čak put koji će možda dodatno ozbiljnost opozicije malo okruniti. Dakle, da ne ulazim dalje u to, zaista mislim da treba dođe do sastanka uslovno rečeno čelnika opozicije, ljudi iz ukupne opozicije, dakle iz desna i s leva, i da vidimo da se tu malo temeljitije stvari rade. Meni se ponekad čini. Dakle, zaista nemojte shvatiti kao kritiku, ne vi, nego ni oni. Ima tu puno kolega, oni su nama i rekli u nekom trenutku šta planiraju da rade, ali nisu se suštinski konsultovali s nama. Ponekad mi se čini da fali malo liderstva, izvinjam se na izrazu, da je to dosta razbarušeno. Sad mogu da kažem i mnogi ljudi iz te koalicije protiv nasilja nisu baš bili svi zadovoljni načinom koji je vođena kampanja. Mogli to budu bitačnije,
da budu srcrenje. Sad da to ostavimo po strani. Dakle, neki problemi unutar opozicije postoje. Ja vam kažem, imamo istoriju i iskustvo protesta koje nismo uspeli ili koje nisu uspeli, jer sam ja više nisam učestvovao nego što jesam. Baš zato sam pokušavao neke stvari da promenim. Ja sam vrlo konkretan bio što treba menjati. Šta bi po vama bio način? Koji je sada korak koji bi po vašem mišljenju trebalo napraviti? Sad su stvari... Osim sastanka opozicije. Sastanak opozicije je podobavezno i to mimo kamera i ne pozivam ja sad ni javno. To se radi... Takve stvari se rade mimo kamera inače. Pritisak na gospodina Nestorovića politički. Ne može da se desi da oni ili njegovi ljudi, gospodin Jerković jutros kod vas, kad kažem kod vas na vašoj televiziji, izađu i pričaju neke prazne priče. Dakle, vlast je izgubila većinu u Beogradu. To je činjenica. Oni kažu da su na 54, po nekim našim još se unosi to nešto i malo sporo zbog napada na sever. Možda su i na 53 odbornika. A svakom slučaju 53 ili 54, oni nemaju većinu od 56. Nije nikakva sumnja, čak i da su ukrali ta jedan ili dva mandata, da je lista gospodina Nestorovića ta koja će odlučiti da li će Beograd biti, da li će se promeniti vlast, dakle vlast više nema većinu, ili će imati kontinuitet, dakle da li će ova vlast ostati uz pomoć gospodina Nestorovića. Tu priča da ne idemo ni sa kim u koaliciju ne pije vodu, osim ako zaista to bude slučaj, onda idemo na ponovljene izbore. Onda nas čekaju vrlo brzo ponovljeni izbori. Ja da budem sasvim otvoren, ja sam za taj scenariju. Ja bih voleo za scenariju ponavljanja izbora. Jer druge nema. Ako su oni iskreni u tome da neće praviti koaliciju ni sa kim, ne pitajte me šta ja mislim o toj listi i njihovom rezultatu i o njihovoj iskrenosti. Nije, to ćemo sad ostaviti po strani. Ako zaista stoji za svojih reči da neće ni sa Aleksandrom Vučićem, niti sa ostatkom opozicije, što mene nisu pominjali. Ali ja sam rekao da ću sa ostatkom opozicije, tako da ja ubrajam sebe u taj ostatak opozicije. Oni su mislili na ovu proevropsku, ali ja hoću sa ostatkom opozicije da menjam vlast. Jasno, govorili smo o tome i pre izbore. Onda mi idemo na ponovljene izbore bez ikakve dileme. Ta priča, kažu kako su rekli, mi ćemo podržavati neka rešenja i neke velike projekte, odluke. Pa ne može. Nas čeka konstitutivna sednica, pa nas čeka. Pa nas čeka izbor predsjednika Skupštine grada Beograda. Po nekom narednom koraku, gradonačelnika Beograda. Pa dobro, možda će sve to da podrže. A onda su deo vlasti. Pa jesu. Onda su deo vlasti, onda to mora tako da se kaže i da se to razobliči zato što nas čekaju izbori na lokalu, na proleće od Niša pa nadalje, pa i u opštinima gradskim, dakle beogradskim. I onda to mora bude potpuno jasno. Dakle, gospodine Storović, ja moram kažem, ja sam javno rekao pre neko večer, dakle je bila izborna večer u nedelju, da ću ga kontaktirati. Ja sam poslao i pozvao i poslao poruke, nisam još dobio odgovor. Dakle, vidjet ćemo... Šta, nije se ni odgovorio na poruku ili... Nije. Nije odgovorio na poruku. Na neka dva telefona koja su mi data. Jedan sam čak imao davno, nikada nismo komunicirali. Vidjet ćemo. Dakle, ja sam svoje uradio što sam rekao, to sam i uradio. Ja mislim da treba sesti s tim čovekom i vidjeti da li je spreman da podrži sa ostatkom opozicije promjenu vlasti u Beogradu. Ako nije, da li sprema neke druge opcije. Ako nije ni na šta, onda je prosto on će odlučiti da li idemo na nove izbore i snositi odgovornost za to. A ja bih volao da idemo na nove izbore ili će se prikloniti SNS, onda nema priče, nije u koaliciji sa njim. Svako ko glasa za predsjednika Skupštine grada Beograda, a da dođe iz redova vladajućih struktura današnjih, vi ste napravili koaliciju s njima. Da, nego meni sada deluje da mi ovde imamo praktično više potpuno različitih razmišljanja. Vas koji kažete, ja sam pokušao da stupim u kontakt sa gospodinom Nestorovićem i da vidimo o čemu se radi, koji je stav njega i njegovih partijskih kolega. Zato što to što sam čuo u medijima javno je jedna, za sada, uz dužno poštovanje prema svakome. Ma oni izbjegavaju odgovor u medijima za sada. To za sada tako izgleda. Dužni su prema građanima da ga daju. Ne prema meni, ja sam tu nebitan. Prema građanima i naročito prema onim, to je 5% ljudi. Mi smo gledali te cifre u Beogradu, izvinjam se, gospodine Nikoliću, vas prekidam. Mi smo gledali te večeri i juče i danas. Oni su prilično dobro prošli na nivou beogradskih opština. Dakle, nisu bili opštinski izbori, ali na nivou opština za grad Beograd. To su vrlo, vrlo dobri postoci. Na stranu što ja mislim o svemu tome i kako i ozbiljno, neozbiljno, to je činjenica. Ja ne mogu nju da prosto negiram. Znači, oni su dužni tim građanima i ostalim građanima, svim građanima Beograda kažu radimo ovo ili ono. Ove nejasnoće, svako plaća nejasnoće u životu. Da. I dakle, vi kažete, volili biste da isterate taj odgovor na čistac. Juče mi je bio ovde gospodin Ponoš. On kaže, ja smatram da ne bi trebalo ni prihvatiti te mandate, ne treba ni ući u Beogradski parlament. A dobro, sad to je drugo pitanje. Sa druge strane, deo njegovih koalicionih kolega traži poništavanje celokupnih beogradskih izbora. Kako se sastavljaju te linije? Pa zato treba da sednemo. Ja neću pričati o ozbiljnosti ili ne. Ja sam se uvijek trudio da budem zaista i ozbiljan i korektan. Mene niste čuli uvijek 7 godina pozivam nekog preko medija ovako i onako. Dakle, ja ne mislim da je to dobra praksa u politici.
ne mislim ni čak ni da je odluka štrajku glađu da je tako olako treba da nosi. Jeste se u izbornoj noći čuli sa kolegama iz opozicije? Jesam sa dvojicom, dosta kasno. Sa predstavnicima Srbije protiv nasilja? Tako je, sa dvojicom, da. Pa jeste dogovarali neki sastanak? Ne. Ili neku akciju? Pa ne, sad to su privatne. Ne, u tom trenutku ne. Ne, ja želim da vam postavim privatne kasno, pitanje. Recite kasno, nam ono što kasno, možete da mi kažete. Kasno, u noć mi je jedan od njih rekao da će ići na te proteste. Ja sam primio k znanju. Inače, to ne radimo stranci bez konsultacija sa predsjedništvom i tako dalje. Ali ja vam kažem moj stav. Inače, mislim da je malo to sve meni se čini. Ja ne budem sam ja u pravu. Ovo je stvarno potpuno subjektivno moje. Čini mi se da je to malo brzopleta reakcija. Čini mi se, možda grešim, volio bih da u ovakvom kontekstu, gde su rezultati kudik, bez obzira na sve krađe, kudikamo više nego ono što smo se mi nadali, ali su ipak manji, nemaju vlast, nemaju većinu, su izgubili SNS-a i te vladajuće strukture, takvi kakvi su, da prosto celokupan kontekst, ambijent nije takav da kroz proteste možemo da dovoljan pritisak ostvarimo, sve da su protesti legitimni, a u principu je legitimno. A kako, što hoću vam kažem nešto, šta je kontekst? Kontekst je što smo mi prihvatili te uslove. Kontekst je ono što je rekao Miki Aleksić, možda je trebalo na dan kad smo otkrili arenu, to su naši ljudi, otkud da kažem odmah. Mislim, ne bi to ni da se hvalim. Naši članovi su dobili od naših ljudi s Novog Beograda dojavu da se nešto čudno događa oko arene. I neću reći ime našeg člana predsjedništva, jer može dođe u neprijatnosti zbog posla i zbog njih drugih stvari. Znači, ne radi u javnoj upravi, ali radi u jednom preduzeću gde može da ima problema. Došli smo u tu situaciju, da polu diktatura, gde ne smo da kažem ime čoveka koji je otišao u arenu, ušao u arenu i to video. I onda smo obavestili vas. Da li vas Nova S televiziju ili Nova dnevnu novinu ili Nova RS portal, ne znam, ali tad preko naših ljudi je došlo. A šta hoću vam kažem? Kad Miki Aleksić kaže možda je trebalo tada prekinemo sve. Možda je trebalo. Pa možda je trebalo. Ta odluka, da, a tad se pozove. Ali vi ste pravnik. I sada mene zanima kako vi kao pravnik kažete uprkos krađi možda je preuranjeno. Znači, kažete možda je trebalo u toku samog izbornog dana. A danas dva ili, dana kasnije kažete uprkos krađi možda je preuranjeno i niste optimista sa ovim njihovim scenarijom. Još nešto, ali neka bude da ja grešim. I možda bih i volao da grešim, ali do sada nisam grešio ni za jedno od dva krupna protesta kako se odvijalo i kakvi su rezultati bili. Dakle, možda je trebalo i bojkotovati. Jer mi smo, sve što ću vam kažem, nije u pitanje prava. Svi mi znamo da je bilo kupovine glasova, nije od juče i nikada nije bilo ovako rasprostranjeno. Pa smo pristali. Znamo da je to krivično delo. Dela protiv izbornog prava građana. Ne znam tačno više koja je glava posebnog dela krivičnog zakonika, ali znači, ima to ni stvari. Znali smo da će biti na adrese, bit će pribivalište, prijavljeni ljudi. Ne samo iz Republike Srpske, iz ostatka Srbije su dolazili isto. Znali smo sve to. I po tim uslovima smo prihvatili. Dakle, ovo nije pitanje, jeste pitanje pravno, ali znajući da mi nemamo pravnu državu, ja nemam puno nada da će bilo koji suda, da ćemo to istirati pravnim putem na čistac. Zato se i borim za promene. Ja sad pričam politički o mogućnostima uspeha i kako se šta radi. Ja mislim da u ovom kontekstu su slabe šanse, ali kažem, da će Bog, mislim da u nekom trenutku moramo zaista da sednemo i da konačno malo temeljnije mi kao opozicija neke stvari promišljamo. Ja ne bih... Znate da mene Vučić napadao da ću ja u 9 sati, sad ću potpuno iskren, da budem brutalno iskren. Što inače možda ne bi trebalo, takva je ova atmosfera baš zbog bespravne države ili i te odsustva pravne države da možemo sebi to da dozvoli. Prvo je Vučić rekao da ću ja izaći u 9 uveče, da ću proglasiti pobedu u Beogradu i pozvati na nemir. Da, mene lično označio. Ja inače sam svojima rekao ja u 9 neću izaći iz kuće pre 9 jer ne volim te inače izborne večeri, mnogo je tenzije u strankama i kod mene svi nešto dobro. Onda je gospodin Đukanović, Vladimir iz SNS-a, rekao da će o 8:30 zapravo izaći. Isto to uraditi na mrežama za vreme izborne tišine, to je svuda objavljivo. A onda je gospodin Vučićević, ja kažem gospodin zbog pristojnosti, da li se njima može to za njih reći gospodin, to je drugo pitanje, da će o 10:15 to uraditi. Naravno, niko nikad nije razmišljao o tome, nismo se dogovarali, niti mi je padalo na pamet. A sad vraćam se na moju poentu. U ovakvoj državi, gde znate da se izbori kradu, to znamo unapred, u određenoj meri, može i to biti legitimno sredstvo borbe, ali to se onda dogovara unapred. Da se izađe, i to se ne izađe u 9:30, nego se izađe u 8:30 ili neposredno nakon SNS i kaže se, pošto je to tačno, ovo su pokradeni izbori, ne priznajemo ih, idemo na ulicu. Ali to se ozbiljno dogovara, to su strategije i to prosto nije dečija igra. Ne kažem da sam za to, ali kažem da u ovakvim uslovima i tako nešto legitimno. O tome nije bilo ni reči, nije bilo ni pomisli na to. Možda smo i tu pogrešili. Hoću da vam kažem, znate, neko vam lupi šamar, vi ne odreagujete odmah. Posle dva dana je kasno da odreagujete. U smislu uspeha i normalnosti, ne u smislu legitimiteta. Ovo je sve legitimno i protestovati. Ja nemam ništa protiv, samo hoću da vam kažem, mašimo, ponekad ne volim tu reč, tajming. Ponekad mi se čini da nekako naopako stvari rade. A je li samo pitanje tajminga?
U politici neretko jeste. Dobro. I ne samo u politici. Ili, hajde da vas još nešto pitam, ili je i pitanje reakcije međunarodne zajednice koja jeste dosta neobična. Ali zaboravite na nju. Izvinja se što mislite da nije važna? Verujte mi da mislim da je potpuno nevažna. Prvo, međunarodna zajednica kao takva ne postoji. Postoje države Zapada koje su dominantne još uvek, ali sve manje i manje, koje nehaju za demokratiju. Amerika je svrgavala demokratske režime po Latinskoj Americi. Allende su ubili manje više, na neki način. Diktatore znači, mislite su podržavali. Da će pustiti ovdje da se stvari rešavaju onako kako... Njima je potpuno svejedno dok su njihovi geopolitički interesi, interesi njihove spoljne politike, dok ih neko ovdje zadovoljava. Na koliko toliko, barem formalno, pristojan način, dakle, ako ima barem nekakvog privida demokratije, nekakvi izbori su održani, njima to... Ja čak mislim da kad je nam ubijen premijer Zoran Đinđić, i to ne mislim samo ja, to misli Božo Prelević i gospodin Vrzić i tako dalje, da je taj Zapad i tekako umešao svoje prste. Dakle, nehaju oni puno za demokratiju, njima su njihovi interesi. Meni ponekad žao što, neću reći na vašim televizijama, nego i građani koji često gledaju vaše televizije, inače, taj recimo jedan deo opozicije u Srbiji, nekako i suviše, čini mi se da precenjuje Zapad i u vrednostnom smislu i u svakom drugom smislu, ljudi, Zapad nije baš najbolja civilizacija koju sam video. Ja sam i živeo tamo i studirao, a ponešto i znam iz međunarodnih odnosa i to sam studirao i doktorirao. To je malo komplikovanija priča. A pritom imate onu moju crtu, tu isto možda grešim, možda ne, da je naša kuća i naši problemi su naša stvar. Neće nikad ni Rus, ni Nemac, ni Francuz, ni Britanac rešavati naše. Dakle, ili ćemo ovaj režim morati da svrgavamo na silu. To će možda biti u nekom trenutku jedna od opcija, čini mi se sad to prosto nije izgledno. Ja bih volio da nikada ne dođe do toga, ali s obzirom na njihovo ponašanje, mislim na Aleksandra Vučića i na ceo taj režim, ne isključujem više ni tu mogućnost. Kažem, nisam siguran da ovo najbolji put, ali hajde nek bude da ja i ne promišljam najbolje. Hajde nek bude da ovo sve bilo temeljno urađeno, mada ja recimo mislim odluku o štrajku glađu da nije temeljna, to su vrlo ozbiljne odluke. Ja ako ikada budem u situaciju da kažem da me čujete, odlučio sam štrajkujem glađu, onda će se stvarno ići do kraja. Ili ću ono zašto štrajkujem dobiti ili ću umreti. I zato ćete me vrlo retko kad čuti treba bude nešto zaista ozbiljno. Dakle, nemam ništa protiv, to je ozbiljna institucija. A šta hoćete da kažete o najavi gospođe Tepić? Da je možda i to bilo nekako bačeno kada mu možda vreme nije bilo. Nekako... Ali to je njena emocija i to je njen gest maksimuma koji ona može, zar ne? Ne napadam gospođu Tepić, ali gledajte, takva je odluka. Naprotiv, stvarno je napadam i na neki način svaka čast, ali čini mi se da ne ulazite u to ako niste spremni da idete do kraja. Kraj, štrajka, glađu i smrt, da se ne lažem. E, vi stvarno mislite da će bilo ko rizikovati? Mislim, ja ne znam, znate, Bobby Sands je Bobby Sands, Robert Sands iz Irske republikanske armije. Znači, niti podcenjujem, niti precenjujem. Hoću da vam kažem, dajem kao ilustraciju da mi se ponekad čini da mi iz opozicije, a ja sam pokušao da ne učestvujem ili da najmanje učestvujem, da doprinosim tome, da ponekad olako pristupamo nekim stvarima. Bez dogovora. I kažete emocije, ali ne možete na emocije ove stvari da radite. To što sam rekao na početku. Ne možete na ljutnju zbog rezultata. Ne možete na ljutnju što nismo izveli dovoljno građana. Što je rekao gospodin Ponoš, očekivali smo da ćemo izlaznošću. Jer ovo sve što se desilo smo znali da će se desiti. Hoću vam kažem, u nekom trenutku možda i mi treba da prispitimo da smo dovoljno energični, spremni. I zato kažem, ajde, mislim da će biti nespasonosno, ali neke stvari među sobom moramo da raščistimo, da sednemo i da vidimo kako dalje. Ja taj sastanak priželjkom, jedan drugi čovjek je ga inicirao, moram neću reći, nije čak ni sveta politike. Mislim da treba da dođe, možda trebalo i ranije da dođe do njega. Mi smo, kažem, nikad nismo dogovarali ništa osim toga da hoćemo da mijenjamo ovu vlast, to smo javno rekli. To ćemo svakako pratiti. I taj sastanak i ako se toga, javi gospodine Nestorović. Da se vratimo, izvinjavam se. Kratko. Da se vratimo ipak na činjenično stanje, mnogo smo ga olako zaboravili. Vlast je izgubila većinu u Beogradu. Nekako su ključevi u rukama gospodina Nestorevića. Moramo ga isterati na čistac. Svako je odgovoran za svoje postupke, odgovoran za glasove koje je dobio. Moraće da kaže jasno i glasno šta hoće. Ovo što je gospodin Jerković rekao, to ponavljam, to niko neće, pa vi ste lepo rekli, izbjegavaju odgovor. Ne možete da izbjegavate odgovor u politici. Biram, javite ako vam se javi na telefon. Pa ja verujem da neće, ali ja sam svoj deo posla uradio najpoštenije. Hvala vam što ste bili naš gost.